Vi deca plašite nečega? Da. Čega te plašite? Kocke. Plašim se, kada spavam, plašim se da se otvore vrata. Da, mrak. Mrak. E pa da ima ovde, čega se plaše deca? Dok sam bio sam kod kuće i kad pade prva tama, sa ormara iz kaputa skoči jedna baba ljuta, uplaših se kao ptiče, brkovima baba miče. Otkud babi brkovi ko vatrogasni šmrkovi? Da je ona baba roga, imala bi rogove, ali brkovi poput šmrka, to je valjda baba brka. Da. Kad sam bio sam kod kuće, ugasi se sunčev zrak i tad pade prvi mrak, oko mene spreda straga, svuda senke i šumovi, moje hrabre oke glede, ali avaj, uhvati me strah od dede, neki deda, strašan zblanut, možda gnjurat, kosmonaut, pod zidu mi hoda štapom, preteći mi vrti šapom. Kad sam bio sam kod kuće, i kad tama prekri dan, hrabrio sam sebe samom, a ja sam velik, ja sam jak, ne plaši me prvi mrak. I u ponoć smijem sam biti, ja sam heroj, ja sam snažan, viknu sebi sasvim važan. Ali u napolju nešto škripnu strašno, umalo ne vrisnu glasno i zauzeh pred beg pozor, čudovište neko zavrla kroz prozor. Kad sam bio sam kod kuće, malkice me bio strah, drhtureći šaptao sam pod jorganom, kad porasteš bit ćeš jak, u to začu ključi vrata, i za urlak mama tata, najjači sam junak bata, kad mi dođu mama tata.